Dobar dan. Dobar dan. A više, ja kad kažem dobar dan, nekako kiselo to kažem, jer čim ste ovdje nije, Bog zna kako dobro. Nije, ne. Prvo što pitam ljude, to je li imaju broj? Imamo. Imate. Koji je broj? 192. 192. A kad ste dobili broj? U 7 ujutro. Jutro su 7? Da. Došli ste u 7, da uzmete broj. Da. I kakva je procena, kada ćete biti na redu? Oko pola 3 do 3. Kako računaju? Pa ne znam. Koliko u proseku jedan pregled? Ne znam ni to, nisam do sad bio. Jer tamo piše na onome 192 oko pola 3. Da, od pola 3 do 3. I sad stojite? Pa sad stojimo i čekamo. Kako se osjećate? Pa malo ksavo, dakle, znam. Bole me mešići. Koliko dana već? Pa od juče. Od juče. Držite se. Hvala. I vi tu pojte. Dobar dan. Dobar dan. Da vas pitam. Pitaj. Koji broj imate? Nemam broja, čekam bolesnicu. A čekate bolesnicu? Da, da. Čekam bolesnicu da izlezim. A kad je on došao? Voli? A kad je došao? U 12 sati je to bilo. O 12 stoji? A koji broj ima? Pa nema brojeve, ja sam jutro stoji bil sa stova, pa su ni vadili tu, a šest, pa pregled, pa potem smo išli gore na snimanje u bolnicu, pa iz bolnicu smo vidjeli u 12 sati, smo došli tu ka s rezultatom, onoj blok se i sve. Neki tu iz škola izlezi od upravo gore. A ona ništa da se... Nije valjda da baba ima i broj. Vi imate li broj? Imamo nešto, imamo broj. To li za televiziju, za kanal snima? Da, za portal. Kad ste došli za broj? Što? Za broj, kad ste došli? Pa jutro su 7. Jutro su? Pa da. I koji broj imate? 171. Pa kad očekujete? Pa, očekujem kad dođem na red. Ladno. Koliko čekate ljudi? Je li dugo? Ladno? Ladno. Koje brojeve imate? Ja sam 85. A kada ste došli za brojeve? U pola 7. Da. U pola 7 dođete za broj. I šta vam kažu? Samo dele i kao na traci i to je to. A kad se nadate da uđete? Dva sata. Koliko vremena ste čekali da bi stigli na red? Jedno sat vremena. I koliko proseku jedan pacijent se zadrži unutra? Pola sata. Pola sata. Koji reku se vi broj imate? 165. Procena kad ćete? Pa tek oko 4. Što ste se vi sakrili? Jel vam je dobro? Jeste, jeste. Da, da. Da. Zato ste tu? Pa da. Koliko vremena čekate? Pa skoro sam došla. Hm? Skoro sam došla. A broj? 168. A kad si uzela broj? Jutros. Jutros? Da, oko 15 za sebe. Je li gužva kad se čeka za te brojeve? Pa suprug moj je uzela. A on dođe da uzme? Pa da, kaže da je bilo gužva.